Ja čitam svu tu štampu međunarodnu, manje više pogledam tamo što je za mene najvažnije. Njima se ne sviđa to da ovaj pendrek radi po glavama tih. Njima se više sviđalo to kuda ide, išlo je i u Jugoslavici. Da jednog dana će kolaps i da se raspadne tako. Stvoren je kako smo mislili. Mir je iznad svega, da sve drugo mora biti počinjeno tome.